Čudiš. Znači, dobro, e, alo, neće to sudati ni jednoj još žurci, ni jednoj. Retardi jedni, bezobrazni. Čuti. Sedam u pubu. Neću, idem na Lenovom krevetu. Ajde, sedam ti ovo. Neću, tamo su ono on dvoje, sigurno. Hvala što ste jedino slobi zabrani da pravo. Hvala. Možda nije sad tek tu. Najgora žurka ikada! Produkcijo jedi zvona i jebi se, to ti želim od srca. Crkli da bogne svi koji ste u produkciji, eto, to vam želim. Od srca vam to želim. Dao, dečko, pevam. Nisam tražio ni jednom da pevam pesmu, punim ti se. I meni dao, momak, da pevam i prilazi mi ovaj i kao, ne, ne, ne može se peva, kao, samo oni smo da pevaju. Posle mene pevaju 10 ljudi. A nisam tražio da pevam uopšte. Crknite svi, svi crknite. Da. Crknite svi. Aj čuti više, brate, aj čuti, svi. Aj čuti više. Aj čuti više, pa piš tri piva da se priča, čuti više. Ja znam što pričam, vrlo dobro, ja bih to rekla i da nisam popila tri piva. Ne, čuti, okej. Tehle, pomišljaš da ta tri piva se ne podri kola. Okej, nije, okej, tražio pevam. Od početka realitija, niću joj tražim. Jebno, šta me zabole kurac, to što je onaj najdaj mikrofon, boli me kurac, brat, već joj pevam. Jebote živote. Oni su normalni ljudi, brate. Da pevaš, posle smo, bilo što. Tako. Zapamtite kad sam otišao na žurku. Skotovi jedni smrdljivi. Ovaj momak što peva, nije znao neku pesmu i dao meni ovako da pevam. Ja krenuo, i meni prilazi ovaj kao ne, zabranio da ću peva. Evo, gosto je u peru. Ja vratim se, posle mene peva 10 ljudi. I Bora, i Mića, i Nena, i... Ta sam peva, ali nisam tražio ni jednu pesmu, kunem ti se, niti ću tražiti. Boli me dupe, razumeš? Boli me uvo za svakog od njih. Od tvoje? Nek su živi i zdravi. Niko od njih. Realno, si tebe pa jest. Od muškarac. Mislim, on i ja smo jedni muškarci. Možda jedan visoko peva. Govna jedno, brate. Govna je artikulisano, ali... Sutra sam za stonom govorim, ovo je bila najgora žurka ikada. Pa i nije baš. Ne, nije, već hoće da jeste. Da, ali nije. Produkciju jedi govna i tera se u pomla. Ne, svi su trošili. I to je to. Ne, sve je bila bela žurka. Kaže mi, čuti se, da čuti. Neću da ću da čutiš. Neću da čuti. A neću što ja god hoću. Znači su kurepi se. Jedi govna produkcija. Čuti. Kažem, govorim ti za tvoje dobro, čuti. Za moje dobro? Da, za tvoje dobro, tako čutiš više. Šta imamo to? Zato što treba da čutiš, okej? A šta imamo to? Hoćeš da čutiš? Ne. Šta imamo toga za moje dobro? Ja nisam pevačica, ja nemam ništa. Oni mi kurac. Dobro. Čuti, ako ti ja kažem da čuti, čuti. Okej. Ne. Dobro, sutra za stolom ustani i reci, volim sad nemoj da glumiš ludilo. Lepo da se zahvališ. Hvala što mi se dozvoli slobi da peva, što se dozvoli svima drugima da peva i to je to. Vjerujte mi u ovome. To je to. Što je gledaj, nisam tražio da peva. Ovaj mi dečko, Boban mi je dao da peva. Nikad, od početka rijaliti nisam tražio da peva nijednu pesmu. Uvijek mi daju mikrofon, gledaj. Niti ću ikad tražiti. I ovdje ni napolje, kada neko nekoga na svirku, žurku, tako to. Da ja tražim da pevam, to je glupost. A
Ako neko želi da ja pevam, ja ću mu odpevati pesmu. Hvala lepo njima što... Ja uzem mikrofon, ovaj dolazi kao ne smiješ. Kao samo gosti smo da bavi, posle toga, 5 minuta posle toga. 5 ljudi, ja pesmu, ali dobro.